dobrodošli u moj novi video. Danas igramo 99 dana u šumi. Ovdje će da bude drugi deo i vreme da počnemo. Ok. Evo ga. Evo igrica. Ok, počinjemo. Malo ćemo ovako da okrenemo. Za svaki slučaj ovako. Da ga lupnemo. Pa dobro, čekat ćemo barem da se... Evo ga ljudi. I ovdje nastavljamo iz prošlog videa, ali znam da se obrisao, ali šta da se radi ljudi. Ja ću ovdje se joinam. Ništa. Dobro. Dobro ljudi. Preživi 99. Dobro. Ovdje mi se sad izbrisao. Neka nema veze, mi ćemo, ovo će bude duži video malo. Pa zato idemo ovdje da cepamo drva. I zašto mi je ova ruka zgličovana? Cepamo drva ljudi. Evo ga ljudi. Uzimo je old sec. Store. Isto store. Idemo sad do ovih likova tamo. Ljudi. Ok. Mi smo sad level broj 2. I malo se mapa proširila ljudi. Idemo, klikćemo ćemo sprint. Do one kućice tamo, da vidimo šta se nalazi ljudi. Ok. Otvorimo. Bolt. Možda. Broken fan. Place scrap in the grinder. Dobro, ja najbolje znam engleski ljudi, da ovo stavimo ovdje. Ovdje. Ok. Idemo sad još malo da cepamo drva ljudi. Evo ga ljudi, dobili smo drveće. Store. Idemo sad do naše... Ok ljudi, idemo sad još malo da cepamo drva. Da preživimo ovaj drugi dan. Ovaj lik ima pištolj, ok ljudi. Evo ga, iscepali smo drva. Zato idemo da ovo stavimo. Ok, 64%. Još malo ljudi. Ok. Ok. Evo, ovaj lik će nam pomogne. Još malo posto. Idemo da cepamo još drva. Za vatru, eno je tamo drvo. Eno je tamo kućica. Fadžić 100%. Mapa se sad proširila ljudi. Cepamo drva. Cepaj. Store sapling. Ok ljudi. Meni se čini da ovo možda preživimo ovaj dan ljudi. Možda. Dobro. Idemo sad još malo ljudi da cepamo drva. Cepaj. Šta sam ja to čuo ljudi? Dobro. Pravit ću se ko da ništa nisam čuo. Ok ljudi. Posle idemo da tražimo sutradan idemo da tražimo decu ljudi. Pa idemo još malo da cepamo drvo. Ovo ima još jedno drvo. Još jedno.
Ok, 72%. Još malo postolji i možda ubijemo zeca. Zeko, izvini, molim te što ti to radim, ali moram za hranu da preživimo. Evo ga ljudi. Sto. A dobro, evo da ispečemo hranu ljudi. Evo ga, sad je dan broj 2. I možda nešto, ja mislim da ovdje u ovom, možda, dobro ljudi, Pelt Trader je došao, ok, Bunnyfoot, ok, treba nam zic. Ništa. Ok, bi zeca, Petre. Evo ga došao zekonja. Zekonja trebaš mi za... Otkud si se ti stvorio tu? Ajmo do vatre, ljudi. Begaj. Dobro, da nije za peta. O, ne. Ja moram... Idi do Pelt Tradera, brzo. Evo ga. Ok. Sad možemo da... Ajmo Good Axe, ljudi. I dobili smo Good Axe, ljudi. Zato on će... Ja mislim da Good Axe može da bude dobar. Ja mislim da će posluži, ljudi. Ok. Ovo je dobro, ljudi. Ovo je sigurno dobra stvar. Anemo. Dobro, idemo ovo da stavimo. Kako su ovi likovi dobri. Ovi znaju da igraju igricu. Ok. Dobro. Ok. Ok, ljudi. Stavljaju ovdje u sek. I ovo sapling. Idemo do vatre, ljudi. Ok, još malo. Zato ovdje imamo šargarepu. Analos had died. Rip za tebe, brate. Ali ja mislim da imamo dovoljno prijatelja. Noć se približava, ljudi. Ali sad je tek drugi dan, ljudi. Zato moramo da preživimo ovaj dan. Wolf Pelt. Da ga revivalimo, ljudi. Idemo. Ovom liku da pomognemo. Ovo je ga ubije. Ovo će da spasi dete, ljudi. Molim. Ajde, idi, Darina. Otvari. Beži od vuka. Otkud ti, bre? A otkud? Gde je, Putin sek. Ja. Otkud ti? Udaraj ga. Ogrebe me ovaj. Idi tamo, tuta. Ovaj jelen je jako jezi, prestravi me, ljudi. Ja sam se prestravio od straha, ljudi, beži do vatri. Kako mi je rano. Ljudi, ja sam se uplašio, stvarno, ne daj Bože. Od cveta. Uzimi cveće. I nemoj da gubiš vreme, Petre. Idi do... Ovdje.
Ova ima dete. Mislim da sam bezbedan, ljudi. Ja mislim. Okej. Preživio sam ja, ljudi. Evo ga, dan broj 3. Ova devojka će da spasi... mislim da će ova devojka da spasi ono dete. Okej, ljudi. Pade ja. Dobro, ljudi. Sad smo spasili dete. Dani će da budu sa 2 ljudi može. I imamo ovo old flashlight. Uzet ćemo nekoliko komada. Dobro, ljudi. Dobre stvari smo našli. Imamo ovaj metal. Sheet metal. Store. I imamo coal, ljudi. Dobar dan. Ja sam se sad sam ja, ljudi, zalutao. Nisam, ljudi, ja nisam zalutao. Ova je spasila. Svaka čast za ovu devojku. Imamo sad ove kuće. Zato imamo ovaj good X. I ništa ne može mi do... tu sam bio, ljudi. Idemo pojedemo ovu šargarepu. Ne znam ovo kako. Giada Tibaldi has died. Ona je umrla već zbog nečega. Još jedan call. Može što da ne. Idemo ovdje. A broken fan. Šta je ovo? Imamo chest. Otvarimo ga, ljudi. Zajedno ga otvaramo. Ljudi, nisam vam ovo rekao. Bacite jedan like i subscribe. Za još da bacite like i subscribe da vas onaj jezivi jelen ne napadne. Broj 1, 2, 3. Ako ste ostavili, svaka vam čast. Ako niste, poješće vas onaj jelen. I da vidimo, ljudi, dobili smo spear. Može. I imamo revolver. Dobro. Da imamo koliko. Ovo je jako. New connection, okej. Kako je jako, brate. Nisam ovo znao. Da vidimo ovdje. Ovo je živa. Ovo dete je živo. Ajmo da ga revive. Nemamo bandage. Idemo gdje je ovo dete. Ja mislim da se približava mrak, ljudi. Evo ga naše dete. Spašeno je, ljudi. Okej, možda će ovo da bude dug video. Zato ja sam pripremio nekoliko dobrih stvari. Ja sam ogladneo, ljudi. Zato imamo ovdje hranu. Pojedi. I ovo naravno pojedi. Okej, možda nešto možemo da kraftujemo. Pa zato, Fire Reach 100%, 100%. Sad se mapa... Okej, ljudi, proširila se u jeziku. I dobili smo, možda će da dođe sutra onaj pelt trader. Zato imamo da storamo ovo. Drag. Evo ovo. Unstore. Okej. Okej. I ovo. Okej, sad možemo nešto da kraftujemo. Ovaj krevet.
Sad možemo da kupimo krevet, ljudi. Možda ćemo ovde. Ok, ljudi, sad smo napravili ljudi krevet. Zato što je to sad dobro. 2x multiplier. I da imamo. Something is evil approaching your campfire. It arrives tonight. Ja znam ko su oni, ljudi. Moramo... ljudi, ja mislim da moramo nešto da napravimo. Ljudi, ja imam spear zato što je to jače i on može da nam pomogne, ljudi. Zato, ljudi, danas je dan broj 5. Možda ćemo da preživimo neko. Novčići. Uzmi. Ovo. Store. I idemo do ove kuće i da vidimo šta se nalazi u njoj. Ok, stolica i otvaramo čest, ljudi. Ok. Ok, ljudi. Dobili smo i revolver. Imamo 12 ovih metaka. Zato će nam pomogne kada spašavamo ono drugo dete, ljudi. Idemo da ga spasimo danas, jer sam ja opremljen, imam spear, ja imam revolver. Ok, idemo tamo. Ok, ljudi, idemo sad do onog deteta. Imamo čest, ljudi. Ovo ne znam da... Otkud ti? Beži. Idi do vatre, Petre. Moraš da preživiš ovo. On nas prati. Moramo da idemo do naše vatre. I moramo da se borimo. Ja imam revolver. Gde je? Return to your fire. Ja idem do svoje vatre, ljudi. Imamo ovo. Bandage. Hvala za ovu. Evo ga naše dete tu. Dobro, ljudi. Možda ćemo barem nešto dobro da nađemo. Ok, ona je napravila sad mapu. I da mi možemo ovdje da nađemo stvari. Ok, idemo sad do onog česta, ljudi. Jer smo dobili sad mapu, ljudi. Eno ga tamo onaj. Mystery. Skip. Idi. Dolaze. Ona ima isto spear, ljudi. Evo ga, puca. On pobeže, ljudi. Pucaj. Evo ga, ljudi. I dobili smo nešto ovo. Ljudi. Wow. Da vidimo. Možemo sad da kraftamo. Nemamo. Možda ćemo ovaj freezer ili ovaj kompas da uzmemo, ljudi. Dobro, ljudi. Ovo ću ostaviti. Dobro, ljudi. Možda ćemo sad... Malo smo dobro preživljavali, ljudi. Imamo rifle, ok. I čekat ćemo, ljudi, dan. Idem ja malo, ljudi, da cepam drva.
Imam ja good axe. Ok, ljudi. Ok. Store. Počinje da pada kiša, ljudi. 3x multiplier. Da, nosak. Ne. Danas je došao ovaj pelt trader. Ja idem, ljudi, da lovim nešto. Pošto sam gladan, ljudi. Imam ja ovaj revolver. Ok, evo ga zic. Bam. Ok. I dobili smo morsel. Što je dobro. Ok, pojeli smo. O ne! Pada nam ovaj... Idemo da, ljudi, cepamo drva. Kat. Gdje. You're hungry. Ok. Prestala je kiša. Revolver. Idemo, ljudi. Vuk. Uzimaj spear. Stick. Ok. Idi do svoje vatre. Ok, ljudi. Imamo, ljudi, ovaj good axe. Pa poslije ćemo, kad bude došao onaj pelt trader, da uzmemo još ovih. Ok. Idemo do drva, ljudi. Sad tu do vatre. Ok. Ok, ljudi. Imam ja revolver. Zato idem malo... imamo bunny foot. Ovo ima dobar sek, ljudi. Ok, ljudi. Ovdje će da bude kraj ovog videa, ljudi. Nadam se da ste uživali. Bacite jedan like i subscribe za još ovakvih videa. I čao!